Zovem se Stana Paunović Devojačko-Banzić. Rođena sam 4. januara 1992. godine u Prizrenu. Po zanimanju sam trgovac i trenutno sam nezaposlena. Udata sam i majka sam 2 dece. Iza mene je jako težak period odrastanja. U mom selu Opteruša, opština Orahovac, 1998. godine desilo se masovno kidnapovanje Srba, među kojima su bili moj otac Spasoje, majka Slavica i baba Desanka Banzić. Moj otac Spasoje tada imao 47 godina. Bio je vredan čovek i bavio se zemljoradnjom. Bio je miran i tih čovek i bio je odan svojoj porodici, zbog čega su ga poštovali ostali ljudi u selu. Te 1998. godine imala sam nepunih 7 godina. Živjeli smo na seoskom domaćinstvu u selu Opteruša, gde sam živjela u kući sa babom Desankom, ocem Spasojem, majkom Slavicom, braćom Milanom i Igorom i sestrom Ivanom, koja je isto tada bila maloletna kao i ja. Sećam se da su u selu počeli da dolaze pripadnici OVK. Videla sam kod svog sada pokojnog oca brigu i zabrinutost za nas, za mene i sestru, isto tako i kod ostalih komšija koji su svraćali kod nas. Sećam se da su mi braća Milan i Igor bili odsutni od kuće zbog posla. Bili su u Orahovcu i sećam se da je otac putem prijatelja prenosio im poruke da ne dolaze u selo, da ima puno pripadnika OVK i da je čuo da u okolini našeg mesta su počeli da nestaju Srbi. Zbog toga je bio uplašen i sestri meni isto nije dozvoljavao da izlazim u dvorište. Zbog toga nas je odveo u crkveni konak u Veliku Hoču, mamu, sestru i mene, gde smo proveli nekoliko dana i gde se potom vratio po nas i odveo nas kući kada nam je rekao da je obavešten od strane, od komšija Albanaca, da može slobodno da vrati svoju porodicu kući i da su mu garantovali za našu bezbednost. Nakon nekog vremena otac se vratio iz vinograda koji je obrađivao i rekao je majci da je video da su oko sela iskopani rovovi, da je vojska, to jest pripadnici OVK, da su opkolili selo i da ne mogu Srbi da napustaju selo. I da je usput sreo nekog prijatelja kojeg zamolio da preveze sestru i mene, to jest da nas izbavi iz sela i da nas preveze do mesta Orahovac gde će nas preuzeti naš brat Milan. Što je uradio? Sećam se ujutru da je otac mi izvukao iz kreveta, sećam se da je tek svanulo i da mi je rekao da moram da krenem sa sestrom, da moram da budem tiha kako nas ne bi čuli ili videli komšiji Albanci. Zatim je počeo da trči sa mnom u naručju do vozila u kom je čekao njegov prijatelj. Zatim me je ubacio u vozilo i tada sam počela da plačem. Plakala sam za majkom. Htela sam da ostanem sa njima. Tada je otac rekao sestri i meni da moramo brzo da idemo. A onda je sestra ušla u auto i zgrabila me. Pokušavala da me drži kako ne bih izašla iz auta. Otac je pričao samo idite brzo i rekao sestri da mora da pazi na sebe i da vodi računa o meni. Zatim smo krenuli, gde sam se ja okrenula i videla kako roditelji i baba plaču za nama. Počela sam da se odupirem, htela sam da izađem iz auta. Sestra me jako držala, međutim, tada taj tatin prijatelj je rekao sestri kako zna i ume da me smiri, da legne preko mene, kako nas ne bi čuli komšiji Albanci ili pripadnici OVK. Zatim smo otišli do Orahovca, to je stigli do Orahovca gde nas je brat Milan preuzeo i odveo u Srbiju kod nekih rođaka koji su prihvatili tada da budemo neko vreme kod njih. I ostavio nas tamo, gde kada nam je rekao da mora da se vrati i da pokuša da izbavi roditelji i babu iz sela. Posle nekoliko dana provedenih kod tih rođaka, stariji brat se vratio sa mamom i babom. Sećam se da je mama bila u jako
lošem psihičkom stanju, da je bila uplašena. Na svako moje pitanje gde je tata, samo bi sagla ramena i počela da plače. Vremenom smo saznali od mame i od babe šta se tačno desilo posle našeg odlaska iz sela. Saznali smo da su ih te noći 17. i na 18. jul 1998. godine, da su pripadnici OVK, u stvari ne mogu da kažem pripadnici OVK, teroristi OVK, upali u dvorište Mladena Božanića, kod kojih su se moji roditelji krili, sa ostalim Srbima iz sela, a potom ih zarobili. Sećam se da mi je mama rekla da je bilo njih oko 40-ak pripadnika OVK, među kojima je moja majka par njih prepoznala, a zatim ih prevezli kamionom do neke albanske kuće gde su žene ubacili na prvi sprat, a muškarce u podrum, i gde su tu noć žene celu noć slušale jauke muškaraca koje su teroristi OVK tukli. To je bio poslednji put kada je moja majka videla njenog supruga i mog oca. Posle toga smo saznali da je njenom oslobađanju iz logora, tada kada je bila zarobljena sa mojim ocem i ostalima iz našeg sela, da je u njenom oslobađanju i oslobađanju ostalih žena posredovao Međunarodni Crveni krst. Potom je nas brat odvodi sve zajedno u Suva reku, gde smo bili u nekom stanu koji nam je njegov prijatelj ustupio, gde smo bili nekoliko meseci, sve do 1999. godine kada je počelo bombardovanje na Suva reku od strane NATO. Tada smo prošli još jednu torturu, opet smo prošli pakao iznova. Krenulo je bombardovanje, bila sam u stanu sa sestrom i mamom. Morali smo da se krijemo po kolektivnim smeštajima, po nekim podrumima, a zatim smo obavešteni da Suva reka će biti napadnuta popodne i da svi Srbi izlaze iz tog mesta. Sa sestrom sam otišla u bolnicu u kojoj je moj brat samo 2 dana ranije operisan, gde smo ga izvukle iz bolničkog kreveta kako bi mogao da nas odveze iz tog mesta, što je i uradio. Odvezao nas je za Srbiju, pratili smo kolonu i stigli smo u Srbiju, gde smo tu i ostali da živimo na teritoriji Beograda i dan danas gde smo. Taj period kada smo došli u Srbiju bio je jako težak za sve nas. Morali smo da krenemo neki novi život iz početka. Nismo imali nikakve informacije o ocu, šta se zapravo desilo sa svima njima, da li je uopšte živ. Moja porodica i ja bodrili smo jedno drugo uvek. Najveći oslonac i podrška u životu mi je bila rođena sestra Ivana, koja je uvek bila uz mene i koja me čuvala kao i što je obećala ocu. Bilo je teško uklopiti se u novo društvo. U toku mog odrastanja nailazili smo na nerazumevanje nekih osoba u našoj okolini. Bilo je teško uklopiti se u društvo, krenuti novi put, krenuti u školu, krenuti praviti novi dom za sve nas. Prvo je bilo teško da se svi skupimo i da opet bude porodica od nas, da budemo svi na jednom mestu, ali smo bili uporni i vredni i trudili se da izgradimo taj novi dom. Posle svega toga što smo proživeli, posledice su ostale velike. Usled kidnapovanja mog oca i kidnapovanja majke i babe i bombardovanja te 99. koje sam proživela, ugroženo mi je bilo zdravlje, gde imam problema sa srcem. Moja porodica i ja svo to vreme smo bili u kontaktu sa ostalim porodicama koje su proživjeli isto što i mi. Te smo zajedno sa tim porodicama
odlazili na učestvovali smo na različite proteste, okupljanja, sastanke sa isto tako s udruženjem kidnapovanih i nestalih, kako bi uputili apel nadležnim organima i udruženjima kako bi saznali bilo kakvu informaciju o našim nestalima. Svi tih godina i dalje ništa nismo znali o ocu, da li je živ i šta se uopšte desilo sa njim. Sve do 2005. godine, kada smo obavešteni da su podzemne vode izbacile posmrtne ostatke ljudi iz jame Voluja kod Kline. Putem ekshumacijom i DNK analizom utvrđeno je da se radi o Srbima koji su kidnapovani tog 18. jula 1998. godine, među kojima je bio i moj otac, koje su kidnapovali teroristi OVK. Forenzika je utvrdila da su ubijeni, to jest da im je smrt nastupila prisilno i da su bačeni sa litice visoke 25 metara u jamu, a zatim ih razneli eksplozivom kako bi prikrili tragove. A onda otvaramo naše rane ponovo, gde brat Igor, sestra Ivana i ja odlazimo na granicu Merdare kako bi preuzeli tatine posmrtne ostatke. Taj osjećaj kada uđete u šator i kada vidite da sa obe strane bila su dva reda kovčega poređanih jedan do drugog. Te krike koje su i jecaje i vriske koje sam čula od tih žena, tada majki i sestara ubijenih, od tih ljudi, taj osjećaj prosto i ta slika i to ostaje ceo život u vama. Prosto nešto što ne možete da izbrišete niti da promenite. Tu su da ih se sećate ceo život. Preuzeli smo te posmrtne ostatke ubijenih, među kojima je bio i moj otac. Preveženi su za Beograd. Kako smo ih zajedno izgubili tog dana, isto tako smo ih zajedno i sahranili u zajedničku grobnicu na Orlovači 2006. godine. Posle svega toga pitam se samo zbog čega je sve to moralo da se desi i zbog čega je moj otac, zbog čega mu je oduzet život i svima ostalima istog dana kad su i njega zarobili, zbog čega su proterani sa svojih ognjišta i šta je to u ljudima i u čoveku, kakva je to mržnja i zlo da ubiješ nedužne civile na tako surov i svirep način. Mi kao njihovi članovi porodici dalje smo željni za istinom, da saznamo šta se sa njima desilo. I ovo zbog čega danas sve ovo radimo jeste da na neki način prikažemo i formiramo neku sliku o tome šta smo mi proživeli i šta se njima desilo i kako su izgubili živote i da našoj mlađoj populaciji i našoj deci ispričamo priče o našim herojima i da ih prosto sačuvamo od zaborava. Najljepši trenutak u životu mi je bio kada su mi govorili da ja ličim na oca. Od nas 5 braći i sestara da sam ja jedina koja ličim na njega. Najljepša uspomena u životu mi je to što me zvao njegovom mezimicom i to što mi je svako jutro ostavljao po neki slatkiš ispod jastuka. Isto tako mi je najljepša uspomena u životu na njega to što moj stariji sin liči na njega i tu je da me podsjeća na njega svaki dan, prosto da mi ne izblede uspomene na njega. Trenutak kada mi je najviše nedostajao, uglavnom su to bili svaki trenuci. Nedostaje me svakim danom, najviše mi je nedostajao za rođendane koje nisam slavila, jer nije bio tu, jer se sve to izdešavalo. Nedostajao mi je svaki praznik, svaka slava koja je bila bez njega. Nedostajao mi na svom venčanju. Isto tako, nedostaje mi što moja deca ne odrastaju pored svog dede. Verujem da se to nije desilo tek onako. Mislim da krivaca ima i da to sve da se nije desilo tada
Mislim da bi bilo sve drugačije, da bih ja odrastala sa ocem, ne samo ja, nego i moja braća i sestre, da bih dalje obrađivali naše najlepše vinograde, slavili naše slave na kojima su svi pevali, veselili se. Mislim da bi sve bilo drugačije i prosto rasla bi uz oca. Nadam se nekoj boljoj budućnosti, nekom bolje sutra, da nijedna majka na ovako svirep i surov način ne izgubi sina, nijedna sestra brata, niti ćerka oca. Mi sudbinu ne možemo da promenimo, niti mrtve da oživimo, ali makar one koji su nad ovim Srbima izvršili genocid, oni koji su naređivali svemu tome i oni koji su izvršavali njihova naređenja, da makar stigne pravda, da ih prate njihovi jauci i da neko odgovara za svaku našu suzu i za svaki naš krik koji smo ispustili za našim najmilijima.